evo mi od Rosikvi došao, tako i tako, prvi gol u kupu FA, sve je to u redu, Mile, da vidimo šta još treba, čekaju mi drugari da se radujemo. E, kako ste vi to doživjeli? Doživio sam kao svi moji drugari, eto, to je, ja sam dao gol, jedino to razlika. I tako, šta će biti u revanšu? Odmah mene pita, okay, će gi bijemo. Baš tim rečima će gi bijemo. I od onda će gi bijemo, će gi bijemo, će gi bijemo i to je to.